Vrlo je bio značajan ovaj panel gde su se okupili svi iz regiona Zapadnog Balkana, ali naravno i sve zainteresovane strane, kako iz Evropske unije, tako i iz pojedinih drugih, dakle, zemalja. I mislim da je ovaj panel bio vrlo interesantan po nekim porukama koje smo mogli od pojedinih predstavnika Zapadnog Balkana da čujemo, ali ono što je bilo najvažnije i što je za nas najvažnije, to je da smo na pravi način, da je predsednik Vučić zaista na pravi način prezentovao naše pozicije i po pitanju, dakle, budućnosti evropskog puta Srbije, evropskih integracija, postavio neka prava pitanja na koja naravno želimo da čujemo odgovor, ali i po pitanju, naravno, budućnosti dijaloga uz nesumnjivo navođenje pre svega obaveze Prištine da ukine takse nerazumne koje su već godinu i po na snazi. Prema tome, vrlo jedan otvoren i zanimljiv dijalog i mislim da je prisustvo predsednika Vučića i njegovo izlaganje imalo veoma snažan efekat, s obzirom da su se mogli čuti dosta po u nekom smislu i neodgovorni tonovi od nekih predstavnika, ali kažem opet, ono što je najvažnije to je da smo prisutni, da uvek i u svakom trenutku na vrlo jasan, pošten, a u međunarodnim odnosima poštenje je najbolja stvar koju možete da ponudite, način izražavamo naše stavove, u stanju smo sa svima da sednemo za sto, da iznesemo argumente, da na pristojan, normalan, evropski način razmenjujemo, dakle, naše očekivanja, naše predloge i sa druge strane da budemo konstruktivan partner u onome što jeste interes i Srbije i naravno, pošto je i sama tema bila bezbednost, dakle, Zapadnog Balkana, mislim da se i tu Srbija nesumnjivo pokazala kao neko ko doprinosi ne samo bezbednosti Zapadnog Balkana, već i Evrope u celini.